Nažalost, narodni govori nestaju. Pre svega zato što sve više ljudi odlazi nepovratno sa sela. Sela ubrzano nestaju, a gradovi rastu. Svaki, pa i najmanji jezik, pa i najmanji govor, predstavlja neponovljivu sliku sveta, ovaploćenu u jeziku, a bogatiju i lepšu od svih pojedinačnih čovekovih tvorevina. Jezik je i živi muzej kulturne prošlosti jednog naroda, a govor je najpotpuniji muzej kulturne prošlosti nekog kraja. Već je i to dovoljan razlog da se lokalni govori ne prepuste zaboravu, mada će ipak mnogo govora zauvek nestati, gotovo bez traga o sebi. Ovo su reči našeg akademika i slaviste Predraga Pipera. A da govor Podgorine, Rađevine, Jadra, Azbukovice i Podrinja ne ode u zaborav, pobrinula se Dragica Puljezević, profesor srpskog jezika. Kada ste počeli da skupljate zaboravljene reči našega kraja? Pošto ja predajem srpski jezik na časovima srpskog jezika, naravno obrađuje se i naša narodna književnost. A narodna književnost je riznica starih zaboravljenih reči. Te reči su, nažalost, danas poznate samo starijim ljudima i kada ti stariji ljudi nestanu jednoga dana, nestaće i sve ove reči. Naša deca ovde, pošto ipak je ovo seoska sredina, su zainteresovana za sve te reči i često se desi da neko od dece kaže pa nastavnice, tako kaže moja baba ili tako kaže moj deda. I onda smo došli na ideju onako spontano da mi ipak te reči zabeležimo. I tako smo prikupili preko 100 starih zaboravljenih reči. Od kada beležite te reči? A ove reči, da kažemo da intenzivnije sa decom, beležim nekih desetak posljednjih godina. I za taj naš rad smo dobili u ovih 9 godina nekoliko nagrada na Republičkom takmičenju lingvističkih sekcija. Dobili smo 4 prve nagrade, 2 druge i 1 treću. 10 godina uzastopno nagrađeni. Jeste. Čak se desilo pre 2 godine da smo bili dvostruki prvaci Srbije, da smo bili najbolji na književnoj olimpijadi iz lingvistike, a malo smo mesto. Možete li za gledaoce izdvojiti neke od tih reči? Evo, možda bi bilo našim gledaocima zanimljivo. Mi sada sedimo, naši stari bi rekli sedimo za sinijom. I ljudi u selu čak i danas kažu, evo, kaže, samo što smo seli za siniju. Na siniji je lebac, kako kaže naš narod. I kada mi je jedno dete na moje pitanje šta vi kod kuće pomažete svojim roditeljima, devojčica je rekla, ja nastavnice znam da umesim lebac. Deca su se druga smejala, a onda sam im ja objasnila da je lebac jedna lepa, jedna sveta reč, jer naš narod se tom rečju zaklinje i kaže leba mi. Onda postoji ova poslovica da kaže nema leba bez motike. Onda kada su ljudi dugo godina zajedno, kada dele i dobro i zlo, kaže se, kaže koliko smo samo leba zajedno pojeli i tako dalje. Dakle, leb je, odnosno lebac, stara reč, a ponekad se koristi, ali već sve ređe, i reč somun. Bilo bi mi žao da vam ne pokažem jedno zanimljivo pismo i izuzetno vredno. To je pismo srpskog vojnika Jovana Jančića iz Lopatnja, koji je davne 1922. bio vojnik u Varaždinu i pismo je nastalo 28. februara. I u tom pismu on se žali kako je hrana loša, kako je, kaže, somun tako tvrd da pazim da zube ne polomim. A pošto je kraj februara, on kaže, tako sam željan belog mrsa i jedva čekam da se vratim kući. Zatim ovdje pri kraju pisma kaže, ne znam kada ću vam opet pisati, nemam artije,
a para nemam. Para nema, sramota je iskati, mora se trpeti. Dakle, kako je dostojanstven bio srpski vojnik. I ovo pismo Jovan je vratio kući, a ja sam mu rekla da bi to na zapadu bilo u nekom muzeju, da ima neprocjenjivu vrijednost. I posle nekoliko dana Jovan kaže, razredna, tata je hteo da proda pismo, ja sam ga sakrio. A naravno njegov otac je vjerovatno samo našalio. I tako, dakle, pismo svog pradede Jovana Jančića, srpskog vojnika iz sela Lopatnja, čuva njegov praunuk Jovan Jančić. Pošto govorimo da je jezik zapravo slika života, recimo reč Ćindija. Nekada u selu kada su ljudi radili zajedno, pa okupe se, rade na njivi i negde tamo popodne od 4 sata, kaže, seli su za Ćindiju i kaže Ćindijaše. A to znači, narodski rečeno, oni su seli da prezalogaje. I sad tu oni jedu šta su mogli jesti, slaninu, luka, proju, kasnije hleb. I to je jedna slika života, jer mi kad čujemo tu reč, mi čujemo te ljude kako pričaju, kako se smeju, kako pevaju. Jer kako bi sve te teške poslove obavili da nije bilo pesme, da nije bilo smeha. Ne samo da vidimo te ljude, nego mi osjetimo i miris te pokošene trave, tog pokošenog sena. Čujemo kako šušti pšenica ako su želi i tako dalje. Dakle, stvarno jedna slika života koja, ako nije zabeležena, zapravo će nestati. I možda još, recimo, interesantna je reč, mi danas kažemo orah, ali ljudi u selu kažu oraj, odnosno oraji, pa kaže idemo da mlatimo oraje, pa deca kada govore o tome kako su nekada se igrali njihovi dede i babe, onda kažu kako su pravili, kaže, kupe od oraja, pa sad onaj čiji oraj obori ove ostale oraje, taj je pobednik. Ili recimo reč duvar koja se spominje i u pesmi Marko pije uz Ramazan vino, jer čuveni su oni stihovi, kaže, dok dotera cara do duvara. A u selu stare žene isto tu reč govore i nekada kada se neko dete uplaši ili povredi, a žene malo opsuju, kaže, miša u duvaru. Možete li nabrojati još neke reči koje su skoro zaboravljene? A kod nas još uvijek može, recimo, da se čuje za korito, kažu stari ljudi, kaže, tekme. Ili, recimo, za stepenice, kaže, basamci. Ili merdevine su lotre. Za čoveka kažemo, kaže, iksan. Kakav si ti to iksan? A bake stare kažu da svoga muža nikada nisu zvale da je on muž, nego kaže, to je moj čovek. I tako dalje. Dakle, neke reči ne nestaju, ali zapravo menjaju svoje značenje. I sada, šta je pravilnije reći? Oraj ili orah? Čovek ili iksan? E, to je sad večito pitanje. Da bi se govornici jednog jezika mogli razumeti, recimo mi i dole ljudi sa juga Srbije ili sa istoka Srbije, ipak je potrebno da postoji ovaj naš standardni srpski jezik, da postoji norma, pravilo i po toj normi mi treba da kažemo orah, ali je potrebno i da sačuvamo ove stare reči. Dakle, mi u selu i ovako među prijateljima možemo malo opuštenije da razgovaramo i ne moramo da se držimo do kraja te norme. I posle 10 godina sakupljanja skoro zaboravljeni reči, objavili ste knjigu. Jeste. Ova knjiga je nastala zahvaljujući Narodnoj biblioteci u Osečini, pre svega zahvaljujući Ani Vasiljević i naravno lokalnoj samoupravi i ovdje su te stare zabeležene reči, zatim su tu stara imena nadimci, a tu su i običaji, kaže, život i običaji naroda podgorskog, a možemo dodati i naroda Rađevine, pošto je ovo zapravo jedan isti kraj.